Dobro jutro ljudi, ukomiran sam jako. Uglavnom, trenutno je 11:10. Moram ići montirati novi video za Džumbus, koji sam snimao jučer, Petra mi je napokon uspjela poslati. Prvi dio, drugi dio će doći kroz 2 sata jer je jako spor internet kući. Tako da, ajme, moram uzeti iz kreveta, ne mogu. Svi su ukomirani i spavaju, a meni nije broda. Ljudi, dogodilo se čudo. Mirzi je vraćen Instagram. Najveće nakon koliko? Svijetu. Nakon 2 sedmice i više. Znači, više od 2 tjedna mu je bio oduzet Instagram i sad su ga vratili. I napokon, sad napokon ima svoj stari Instagram nazad sa preko 100.000 followera. Tako da, yes! To je pravda, tako treba da bude. Kamera, pala se. Čuj ovo. Nemoj da mi padaš, Ode! mile. Uglavnom ljudi, danas me Mirza inspirirao za nešto jako genijalno. S obzirom da... Aj stavi to na glavu, majke ti. S obzirom da neću, sad ću piti iz tog, brat. S obzirom da nemamo čistih čaša ni šalica, a ljeni smo Jer oprat. Morini i ja nismo oprale, ali kad nas dve ne A brate, operemo... vidi haosa na stolu. Čuti, ne I tu i svugdje. Znači, baš je uredan stan. Ali onako, Mirza je danas uzeo šolju za kafu. Čovjek je vratio Instagram. I pio je iz nje, pio je šolju za kafu. Nisi pio iz Ne, to šolja, je ti pio džezva, iz brate. voda. Ne. To je Dobro, da. džezva. Džezva. Velika razlika. Iz džezve, u redu, da. Iz džezve. Vratio sam Instagram. Oprosti. I vratio je Instagram. Ali s obzirom da on se inspirirao jer nema čiste čaše, ja ću piti iz Rheingla. Ko je to dobro? Gledajte me. Nemoj da mi padaš, Ode! mile. Uglavnom ljudi, danas me Mirza inspirirao za nešto jako genijalno. S obzirom da... Aj stavi to na glavu, majke ti. S obzirom da neću, sad ću piti iz tog, brat. S obzirom da nemamo čistih čaša ni šalica, a ljeni smo Jer oprat. Morini i ja nismo oprale, ali kad nas dve ne A operemo... brate, vidi haosa na stolu. Čuti, ne I tu i svugdje. Znači, baš je uredan stan. Ali onako, Mirza je danas uzeo šolju za kafu. Čovjek je vratio Instagram. I pio je iz nje, pio je šolju za kafu. Nisi pio iz Ne, to šolja, je ti pio džezva, iz brate. voda. Ne. To je Dobro, da. džezva. Džezva. Velika razlika. Iz džezve, u redu, da. Iz džezve. Vratio sam Instagram. Oprosti. I vratio je Instagram. Ali s obzirom da on se inspirirao jer nema čiste čaše, ja ću piti iz Rheingla. Ko je to dobro? Gledajte me. U nedostatku čaša. Da li Juriko kera? Ja se družim s idiotima. Samo pogledajte ovu personu. Pa ali kad nema čistih čaša? Operi čaše. Pa neću, pusti me da pijem. Inače, ja radim ovdje, kamera, bože, kako mi je faca, kamera mi se puni, pa zato ne smijem kameru. Evo. Sad baš znate koja je moja čaša? Koju nemojte dirati. Davor ste žet, malo sam logo po kući. Oprosti, ovo je moje prirodno stanje. Ali oprosti, znači gledajte me u kupačima cijeli dan, a onda se žalite kako imam samo gaće. Marija nam spava, sad ću idemo do... Da, uglavnom ljudi, Mirza su vratili Instagram, oh my god, Mirza, neki YouTuber. Snimao na onom brdu kad ga nisam ugla, brate, nek me snima sad kad hoće, dobro ne baš kad hoće, ali Jesi sigurno? Airbus. Nukić. Lorin prosi ispred banke. Dok neki YouTuber diže lovu. Da čekam... Mirza, koji ti je pin? 4 zvjezdice. 4 zvjezdice, daj nemoj me zezati, meni isto. Isti pin. Da, imamo isti pin. Oh my god. Mani veseličić. Kaži kako si se ukakio. Da. Da, ljudi, uglavnom ja se mažem onim pekmezom i sranjima. Sad, a fakt, sad sam previše stegnuo ove hlače. Meni nisi jasno, ti se namažeš pekmezom i sediš u onom Malo čumezu se ceo ukakio. dan.
Pa da li da se to upije, znaš kako onda finije? Boja ti se onako lijepo samo nataloži iznad toga i onda ju opereš. Znam da ne izgleda nešto lijepo, ali vraća život. Ja ne znam, bukvalno šta je meni bilo u životu. Imamo jednu totalno not safe for work temu o kojoj pričamo. Kako su te pogledali? Svi. Kao, znaš ono, the fuck? Kao ono odjednom kao. Kao, pričamo o tome da ti život propadne, a nudi ti se prilike ući u porno industriju, da li bi to napravio? Jao Davore, daj mi, molim te, ne snimaj to. Ne, ba kao, bez cenzure ćemo. Nemoj mijenjati sad odluku. Ne, nemoj. Molim? Ajde, čekaj, pusti. Mirza. Molim te da... Sam rekao da ne mijenjaš odluku. Molim te da ne sereš, moja odluka je ne bila i prije Sam rekao kamere. pravila. Mirza, molim te ne seri, kad moram biti nekulturna. Ne, nego kao, zamisli da ti ljudi nude puno novaca da to radiš i onako kao, zašto ne? Zaobiđi me. Svako može raditi ono što želi. Pa Ajme, naravno, gledaj, ovdje ima ova bašta. ja bi jela, gladna sam. Ja bisam rekao. Nisam ni sjela danas. Nisam niš jela, lega. Lega, nisam niš Jedan jela. nisam još. Pa mogla bi, brate. Mogli bi, ajmo opet jest, nismo dugo. Fakat nismo dugo. Dobro jutro, dobar dan, novi vlog, novi dan. Dobar dan, kako ste danas, bitno, umorno. Mirza je opet u svojoj prirodnoj pozi. Kao ono... Act natural. Živi već 19 godina. A gdje je moja četka do... Ljudi imaju prave probleme životne i onda onako ružo. Ja svako. Šta je ovo? A ne, to je češalj, meni treba četka, u moj grimu nema što da razčešlje. Ime za vlog. Ime za vlog. Clickbait ime. Nisam snimio. Ali evo ruža na početku. Moramo smisliti clickbait za Mirzin vlog. Ne znam ja, clickbait, moj Izgubio vlog sam se nevinost u zove... zraku. Pazi, moj vlog se zove 14. Radili smo to u zraku. Ne, napravio sam to u zraku. A ne, ja sam se objasnio u tom vlogu zašto je takav naslov. Tako da ljudi, ako niste pogledali taj vlog, morate se vratiti na vlog od prije 2 dana. Sad neću da me pljuju u Pinku i Leti Meti. Jer se počešljala napokon. Ne, pazi, znači, dolazim u onu školu, brate, kao klošar zadnji, znaš, kao sad dolazi ovaj drug moj, pa kao da mi ne bi pljuvali posle. Razumijem. Ne bi zamara. Bye Mirza, čuvaj kuću i nemoj se pomaknuti iz te poze još koliko znaš i umiješ. A moj ručnik nećete uzeti bezobrazno. Samo bahat. Evo, ćete vi doći po mene prije tako? Pa mi moramo doći kući se srediti. Da. Nećemo sa plaže ići na mi Hvala tako. Bogu, baš ne vidim. Da, idem, čao. Mirza, zvonit ćemo ti. Idemo na plažu napokon danas. Ovo će nam biti koji 3. put da se idemo kupati kako smo tu. Znači idemo kući sutra. Idemo kući sutra, da. Mirza, Tarik i ja krećemo ranije. Nakon- Ja moram da stignem na Gea Tours. Pošto nisam uzela kartu direktno za Beograd. I tu sam se zeznula. A ni Bome jesi. koji idu, a? Bome jesi. A nama u 5:30 ide autobus i sad ne znam kako i šta, zato što ja moram biti ujutro u Zagrebu jer moram ići na šišanje, kao što vidite kosa mi je prenarasla. Onda nakon toga imam 2 snimanja i sastanak i nakon tog sastanka se moram ići kući pakirati jer u ponoć krećem za Grčku. Tako da, jehej! Lorin, šta imaš reći nešto provokativno za ovaj vlog? Provokativno. Da. Skandalozno. Imam tange. Imaš tange. Lažiš. Ispod hlača. Ispod hlača. Ako želite vidjeti šta je ispod hlača, lajkajte ovaj video. Prodao bi me za video i za like. Lorin, a zašto si naručila ovo? Ne znam. Činilo se fino na slici. Prvo,
naručila ovaj neki sladoled kojeg je 99%, ali kad kažem 99% stvarno mi 99% šlag. Ali on i dalje jedan. Pa jedem jer ima ovaj krančić sve unutra. Služi ovo. Ti moraš pojesti, htio ne htio. Neću sve moći. Ne vidio. Ko mama. Ako leti avion. Veli se, veli, moj veli bih se. Ruža Rupić vs. Dua Lipa. It's the remix. Ne vidim ništa, ali odložili smo se sunčati i valjda si u kadru. Evo nam i Ruže tamo. Kvasi se ko stara baka. Ruki će nam biti sad. Moramo slikat za nešto, tako da ćemo s njom sad napraviti to da bude topina. Mirza je dalje u istoj pozi. Znači nije se ni mako čovjek. A sad sam došao, ja mislim. Ma znam, sve znam. Daj zostavi muziku. Gdje idemo? To je gdje kasnimo? Na meetup. Ajmo. Je se uslikala? A se uslikala? Jesam. Ajde idemo. Ajmo. Idemo. Uglavnom, idemo na meetup. Taman smo izletjeli iz Tuša s plaže. Jurimo dalje. Ajde Mirzo, spremaj se odmah. Ajde, Mirzo. Ajde, ja sam inako najavio sad na story da ćemo kasnije 15-20 minuta. Tako da ljudi svi koji čekate, oprostite. Ćao! Ćao! Hej, bog! Ćao! Ajde idemo tamo da stanemo, da se ne gužvamo sad ovdje. Ćao! Wow, ajme, došlo je ljudi stvarno. Bog! Ćao! Wow, bome ovo je bilo glasno. Evo ga i Mirza! Ajde pozdrav za Mirzu, ajde za njega budite glasni. Ko šta gdje Ruža radi koncert usred Budve? Je li bilo za očekivat? Da. Mirza, ponovi što si rekao. Ako Željo izgubi, ja ne odgovaram za sve postupke. Mirza, poslije 10 idemo na noćno kupanje, ne zanimaš me. Prestani ga lam, na Jesi mene čuo? prevarit ćete s tvojim momkom. Mislim, Mene. prevarit ćete momak sa mnom. Dobro jutro ljudi. Da, začuđujući je novi dan danas. Ja ne ležim. I on ne leži, Isuse Bože, oh my god. Što najgore, Ogromna. zadnja scena vloga je bila ti gdje ležiš. Nisam ništa snimao sinoć s obzirom da smo partitaši, oni su partijali, a ja sam se zaključio u sobu i gledao seriju. Početka vloga. Od prvog dana. Aha, od prvog dana, da. U Komirani. Našla sam još jednu sliku koju mi traži. Danas u 10:30 moramo napustiti apartman. I mi krećemo tek u 5 za Zagreb, tako da nešto ćemo raditi cijeli dan. Punimo bateriju trenutno da možemo funkcionirati putem do Zagreba. I nadam se da ćemo imati barem nekakvu struju u autobusu jer idemo Croatia busom. Ali ja imamo laptope pa ćemo na laptopu. Ma znam, ali moj još nije pun. Moj ima 90%. Da, ja sam sve punio cijelu noć, ali nisam skužio valjda da ga nisam uključio u laptop. Bravo, Davore. Nego ja se budim ujutro onako gledam kao, ajme gleda bio uključen laptop i sve ono kao. Jel ti žao što ideš? Ja samo čuo ružene komentare jutros kako će se ona Zašto rasplakati. bi mi bilo žao, rješavam se vas. Ćao. Kako si bezobrazan? Kakav smrad. Pazi da ne znam. Kakav smrad, mrtvi. Evo ljudi, sad možete pisati u komentarima ono što pišete cijelo vrijeme. Šta pričaš? Mi se smrad, Mirzo. Da si smrad mir. Šalimo se. Daj ga. Daj ga. Evo ga. Evo ga. Ova ovdje. Moram brzo zbog copyrighta, ali... Lorin, šta će se dogoditi svaki put kad naručujemo nešto za jest? Kažem nešto što ne treba i baš to čuje konobar. Znači, već drugi dan zarobićem na večeri i trenutno sad konobar nosi jelo. Samo A će ja se Lorin... vjerujem, hoće li više ta hrana kod da sam pečenu patku. A čovjek neko ti postoji tu pored nas. Tu završava naših par dana u Budvi. Uglavnom, Lorin je otišla uzeti nam nešto da imamo po putu za jest i gritke i tako dalje. Mi smo se
uspješno iščekirali iz hotela, sad ćemo vidjeti da li nam treba taksi ili je ovo negdje blizu, mada mislim da smo svako uzeti taksi, imamo kofer sa stvarima, pa sad ne znam kako i šta, ja ću zaboraviti na laptop i ovo sve tu dole. Ali uglavnom, pročulo su u hotelu da su blogeri bili ovdje, pa sad kad smo išli uzimati stvari, čovjek gleda mene, gleda Lorini i kaže kao, šta vi ste ovi blogeri koji su u hotelu i ono kao, jer mrzim kad me to ljudi pitaju, jer najgluplji mi je objašnjavati ljudima čime se bavim, jer dosta ljudi to ne razumije i to mi smo blogeri, mi smo vlogeri. Volim ljudi da bi sad završio i skratio cijelu priču svega što je tu i prestao sam normirati pravim ljudima koji ovdje hodaju. Hvala svima što ste gledali ove vlogove. Lajkajte, komentirajte, šerajte, subscribeajte se ako još niste. Jer kreće serija vlogova iz Grčke nakon ovoga. Već kad ćete ovo gledati, ove vloge, ja ću biti u Grčkoj, tako da se pripremite također na ponovo takve daily izlaske vlogove dok sam tamo. I da, to je to. Vidimo se i čao.